Ja stalno kontrolišem sve što jedem. Moj organizam ne dopušta nikakvu suvišnu ishranu. Ja stalno kontrolišem to šta i koliko jedem da bih obezbedila mom organizmu energičan, radostan život. Ja ne moram da punim svoj organizam suvišnom, nepotrebnom hranom koja će samo stariti moje mlado, prelepo telo. Ja stalno kontrolišem to što jedem i trudim se da ne pojedem ni jednu suvišnu kašiku, ni jedno suvišno parče. Ja stalno čvrsto kontrolišem koliko treba da pojedem da bih obezbedila organizam predivnom, kvalitetnom hranom i zato moj organizam, nepreopterećen suvišnom hranom, živi punokrvnim, energičnim, zdravim životom. Sve što jedem, organizam potpuno koristi za energičan, mlad, veseo, radostan život. U celom telu je prijatna lakoća. Noge su lake kao pahuljice. Korak je lak, dugačak. Ja uvek idem, koračam veselim, energičnim, brzim korakom. Posle jela osjećam celo telo je lako, bestežinsko. Posle ručka idem, koračam veselim, brzim, energičnim korakom. Moje mlado, lepo, snažno, lako telo lako je, kao pahuljica. Idem, ne idem, letim kao ptica na krilima. Jasno osjećam svoju mladalačku, devičansku snagu. Ja stalno kontrolišem sve što jedem. Moj organizam ne dopušta nikakvu suvišnu ishranu. Ja stalno kontrolišem to šta i koliko jedem da bih obezbedila mom organizmu energičan, radostan život. Ja ne moram da punim svoj organizam suvišnom, nepotrebnom hranom koja će samo stariti moje mlado, prelepo telo. Ja stalno kontrolišem to što jedem i trudim se da ne pojedem ni jednu suvišnu kašiku, ni jedno suvišno parče. Ja stalno čvrsto kontrolišem koliko treba da pojedem, da bih obezbedila organizam predivnom, kvalitetnom hranom. I zato moj organizam, nepreopterećen suvišnom hranom, živi punokrvnim, energičnim, zdravim životom. Sve što jedem, organizam potpuno koristi za energičan, mlad, veseo, radostan život. U celom telu je prijatna lakoća. Noge su lake, kao pahuljice. Korak je lak, dugačak. Ja uvek idem, koračam veselim, energičnim, brzim korakom. Posle jela osjećam, celo telo je lako, bestežinsko. Posle ručka idem, koračam veselim, brzim, energičnim korakom. Moje mlado, lepo, snažno, lako telo lako je, kao pahuljica. Idem, ne idem, letim kao ptica na krilima. Jasno osjećam svoju mladalačku, devičansku snagu.